I posimo moj Vanja Games HD i danas ćemo snimati Bus Simulator drugu epizodu. Znači, pošto sam usvojio novi autobus, nisam ništa otučavao. Sad ću vam to vani pokazivati, znači samo sam otuču drugu rutu. Ako vam budu izlazile reklame tokom videa, znači i meni će izlaziti reklame zato što mi je uključen internet. Mislim, ne treba internet za ovu igricu, nego čekam poziv od druga. Znači, sad ću da vam ga pokažem samo da skrenem. Evo sad ću upaliću sva četiri, naravno. Sad ću da vam pokažem kako on izgleda. Ovdje mu je natpis iza 17. Sa strane mu piše Zemun Gornji grad Konjernik. Evo da vam otvorim vrata. Znači, vrata mu se otvaraju sa strane. I napred mu piše Zemun Gornji grad Konjernik. Sa strane mu ne piše ka na onom autobusu. Ovo je inače Manova marka. Izvinite, to je. Evo, isključit ću sva četiri. Idemo na prvu stanicu da vidite kako to izgleda sa Manovom markom. Sad ćemo da skrenemo. Evo ga, stavimo odmah. Uspeli smo da ne pređemo level. Mislim da vam se sad ne vidi zbog toga. Evo, vidite. Znači, normalno. Novi autobus. Inače, tu u svakom videu po tri rute, kao što sam rekao. Ako sam vam rekao u prošlom videu, malo da vam pojačam zvuk, eto, pojačanje do maksimuma. Znači, u ovoj epizodi vozimo Manov autobus, u sledećoj rundi ćemo, odnosno u sledećem videu ćemo već voziti neki drugi autobus, znači stalno ćemo menjati. Izvinite zbog reklame koja je izašla. Ruta broj 2 i uskoro će biti ruta broj 3. Vidite, kad se otvore vrata, znači nova vrata na kliz. I odmah čim smo ušli u ovu rutu, tu nam je, odstavite, evo čujete trubu. Ništa posebno. Evo, stavimo i ovde. Evo ga, putnici su ušli, čekat ćemo da sednu. Evo, seli su, samo još i on da sedne. On će da stoji. Idemo na sledeću stanicu. Op, namotaj. Evo ga. Vrata se otvaraju i izlaze. I ulaze. Znači, sad su izašli troje, ušlo ih je četvoro. Zatvaraj vrata i idemo da pređemo na treću rutu i posljednju rutu za danas. I juče vam je, mislim, izašao video. Da, nisam siguran. Ok, osvojili smo novu boju za autobus. Izvinite. Eto ga. Da vidimo kako izgleda, može zeleni, nadam se da ću osvojiti plavi, pošto mi je plava omiljena boja. Sad ćemo voziti po mraku i po kišovitom danu, znači noćnu vožnju vozimo, evo svetla su nam upaljena i čekat ćemo da nam se upali kiša, odnosno i da igrica upali kiš. Da vidite kako izgleda kad se vozi po mraku. Evo vidite, odmah smo kod semafora. Neću sad da stanem. I čekat ću ovaj da se završi crveno svetlo, odnosno da se upali zeleno. Tako ću sam gledati sa strane, otvorit ću vrata. I zatvorio sam brisači rade. Rade. Evo da ih isključim. I idemo pravo na sledeću stanicu. Eno je tamo odmah.
čekati ćemo kišu. Da vidimo dva puta pulsacije. Može se desiti da samo jedan uđe. Upa, ulaze oboje. Oboje su čekali sedamnesticu. Ajde. Ok, zatvaramo vrata i idemo na sljedeću stanicu. Prošao sam kroz crveno. Nema veze. I uskoro se bližimo sljedećoj stanici. I onda će tu još, posle ove stanice ima još jedna i tu će biti kraj. Evo ga. Putnici ulaze, niko nije izašao, što je malo čudno. Vrata mogu da se zatvore, da sam znao, otvori bi samo prednje vrata. Evo, zatvaram. Znači, ništa od kiše, igrica nam nije dala kišu. A baš sam teo da vam pokažem. Sad kad mi kažu da sam prošao kroz crveno, iako nisam, sad ću baš naverovat proći kroz crveno, pošto mi je oduzelo XP, imao sam 14 XP-a. Sad imam 13 i idemo preko ovog mosta, vidite ove džinovske zgrade. Ono, ništa posebno ovaj deo grada, gdje sad polazim. I evo ga odmah semafor. I zeleno je bilo, tako da sam mogao da prođem. I zviznuo sam se. Putnicu su popadali, izvinite. Ajde. Evo ga. I tu će uskoro biti sljedeća stanica, sad baš neću stanem, evo baš neću. Evo baš mi briga što si mi oduzelo. Hvala, baš mi briga što mi se oduzelo, znaš koliko mi briga igricu. I ovako imam previše. Mislim da je tu negdje u blizini iz... Aman, sljedeća stanica. Ajde, dodaj ga tako. Daj gas. Evo ga, i kaže da izlazi putnici na sljedećoj stanici, odnosno ovoj kojoj se bližimo. Da, evo vidim je. Koči. Dobre, nisam završio level prema što sam trebao da... Da zakočim i evo putnici su se razmenili, znači četvore izašlo, dvoje je ušlo. I idemo unutra. Eto ga, znači vozit ćemo i kombi, još razne tu vozila, odnosno kombi je minibus. Vama ako se svidao ovaj video, obavezno ostavite like, share i subscribe. Veliki, veliki pozdrav.